I pozdrav svima, moje ime Saša. Ja. I u ovom videu ili ti klipu igrat ćemo Counter Strike 1.6. Ja spremam se za ples. Da, znači, kao što sam rekao već jednom, igrat ćemo Countere, Strike. Da, ako neko zna kako preko Vrapsa da igram, da vidite i mene, da vidite igricu. Ako neko zna, nek mi samo upiše ili bilo gde. Znači, šta još? Hoću, možem, pištolj, pa da krenemo. Prije što ne krenemo da upijemo ove, hoću samo da kažem da ću ne znam baš oko, da ću igrati sa drugom, čak i biš i kako se zove, Countere ove, ako želi da skine, pa onda sad snimam, on će biti preko Skype-a, ćemo igrati. Ej, ti malo mi žeza, nemojte mi slutite, nisam kriv, taki miš, stari miš, već 7 godina ima. Oh my god, kako puca, jok, nisi haker. Pa ne, moj tata je haker. Imam neki osjećaj da je ovdje jedan, kao što sam i mogla da kažem. Tako je. Bum. 4 metkića. Možda se ozbiljno čuva. Da, kako se ono, ako neko zna, i to pod broj 2, neko zna kako, kako je, šta pucaš? Kako da, ono tab, da vidim kao, mislim na tab, obično što stavlja, ono, vidim koliko sam ubio na kojem sam mjestu. Onako znam kako se to zove i gde ono kad trebam uopšteno, sad vidite. Evo ću da se moj stanem, nek moj čuvam. Adem ovdje, options, pa keyboard. Pa ako neko zna gdje trebam da stavim tab, da bi video. A sad kad budemo završili ovo, ću da promenim ime. Zvat ću se sad Saša Gamer. Moram, znači mogu više ovdje. Ime da nosim, idemo, opa. A zvadan Trolling HD, bum, zbori se. Saša Gamer, Gamer. Gledaj ga, jao! Vetić, YouTube. Bam, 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 okej. Znači, u 5000, okej. Znači idemo, bam. Tako je, znači, pun nam je i pištolj, ili kalašnjikov. I sad, neka idemo. Bum! Daj ćeš ti meni da ubiš nube. Ako ja mislim kao da to... Šta? Nisam samo jednog ubio i... A vidite, brate, što... Znači... Nespremno sam za PS palit na 3.1.6. Na 2... Da. Oh, motherfuck you, bitch. Ovdje mora kalašnjikov. Kalašnjikov, fuck! Kako si mi tamo otišao, nube? Od
What the fuck, nisam ga video. Jo, realno. Aha, gle! Ono taču kad trebali sam da se stavio šanžar i ja kliknu R. Mislim, šanžar, tako zove. Ne znam, ono nisam igrao. K3, 1, 6. Fuck. Uff. Ne. Odi neko. Pa kako kad nisam ubio, šta je ovo? Ne. O, brate, šta me lažete? A mi a neću. Znači, sad ću da uzem jednu retardiranu pušku. Shotanks. Znači, ovo je jedna retardirana puška. Znači, moramo, ovo je jako ko špija, znači moramo da izbjegavamo metku i čak još dođe oko njega bliže da bi ga ubili. Samo ovako idemo brzo, samo naprijed, hop. Kao što vidite, ovog, što ću da ranim? Sad viš ko špijun moramo. Da smo. Bam. Vidiš što gađa, pametnjaković, odlično. Bam. Bum. Bam. Fuck. Ne. Bum, tako je. Ne boj se nekom dođe od leđa. Jo, šta sam uradio? Dobre, znači ipak smo se splasli. Imamo flash. Jo, šta sam uradio? A koji sam noob? Ja da kupim onu pušku. I kupio snajpericu. A dobro, ja ću to još preživjeti snajpericu. Nije baš ono tako glupava. Ovu sam teo. I nikad. Sad ću vas dokrećiti. Nervirate. Pa, u stvari snajperica jeste ga dobro gledao. Lubio ih. Evo tamo nikog. Joj, ovako idem na cilje. Mislim, ja mogu biti cilj, ali... Šta ćeš, neću. Evo, ovo ćemo još malo da odigramo. A ne, to je mrtav lik. Čak jednom ga tamo jedan noob. Znači. Opa Đurđo. Opadaj, dora. Sankita brza. Preko brda jeze. Sankita brza. Mrš. Dođe nupčina. Okej, znači... Mi smo postavili bombu. Jo, ovdje je bomba! Dobro, znači... Odigrat ćemo još jednu, da ništa ne znači. Odigrat ćemo još jednu. Pa ćemo da završimo klip, da ne bude baš kratak. Gledaj ga, vidi. Dobro.
Nemam ovih glava pametnih. Dobro, to bi bilo to što tiče ove epizode. Nadam se da vam se svidio ovaj šašavi klip. Ako vam se svidio, obavezno ustaviti like. Šali se. Ne, još ovo sam da odigram, to sam je rekao. Jao! Jao! Gde ćeš me, coja? Gde ste vi kako Saše? Kamer. Gdje stoje kamer? A ne gamer. Pa da, samo možemo i da kažemo. To je bilo to što tiče ove epizode. Nadam se da je klip. Ako si dao, ostavite like, komentar i subscribe. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav! Da vam